Mislim, držat ću, ja nemam problem, ali... Čete pasti oboje, možda... Da, ali samo da vas pitam nešto, kolektivno. Zamisli, ja dobijem nagradu neku samo, a vi ste me nosili, brate. Kako to vezi? Ne. Pa lako to vezi. Daj Bože da dobijete svi, ja neću da... Izdrkat ćemo sve od tebe za stovom. E, Filipe, evo la baš. Jedno jaje, izbaci neki ostanu ta ostala pet. Možda to nešto znači. Nemoj, Filipe, polomio si jaje, brate, gotovo sad. Ili gotovo, a? Bobo je jedno. Ne, nije ništa. Ajde, pismo, čekam, malo. Oni će reagovati ako treba. Nema veze, ajde, okej. Jesmo svi ovde, jesmo. Čekamo pismo. Ajde, čekaj. Možda je jaja, nagrada jedna hiljada. Čekaj samo, ajde. Za drugari, već nekoliko puta je rečeno da je vaš odnos prema Proki u najmanju ruku sramotan i nedostupljiv. Kao... Nedopustiv. Nedopustiv. Šta se rekao? Nema veze, što? Griješio sam mnogo puta. Kao što morate poštovati pravila života u zadruzi, isto tako morate poštovati ono što kaže i naredi Proka. Dakle, ne radi se o dobrovoljnoj bazi, niti on dolazi kod vas u posetu kao za drugar, već kao mentor i kao produžena ruka velikog šefa, što znači da se njegova reč mora poštovati bez pogovora. Danas se ponovila situacija koju smo tokom ovog serijala često vidjeli. Iako je rečeno da svi morate krenuti u obilazak sa Prokom, pojedini zadrugari su pomislili da nema potrebe za tim i da je mnogo važnije ono što oni sami misle da treba da urade. S obzirom na to da morate poštovati Proku i da je to jedno od osnovnih pravila života u zadruzi, doneli smo odluku da svi zadrugari koji danas nisu li krenuli sa Prokom u obilazak, budu kažnjeni sa po 100 dinara. Ovog puta vam neće biti umanjen budžet za narednu nedelju, već ćete odmah skupiti i odneti novac u poštansko sanduče. Čitaj, žanti, šilja, čitaj! Imajte na umu da je kazna od 100 dinara samo opomena za nepoštovanje Proka. A svaki sljedeći put će kazna biti veća za sve koji ne ispoštuju ono što Proka kaže, odnosno naredi. Neka svi zadrugari koji danas nisu krenuli u obilazak i na farmu odmah daju po 100 dinara na ime ove kazne. Veliki šef. Ja sam bio ja da kažem nešto samo. Evo da vam kažem, pošto je Proka je prozvao svakog pojedinačno, ko je ostao, nas 10-11 je ostalo. E, a svi ostali bi trebali da plati. Da. Znači, mi koji smo došli u kuću... Ko nije bio na farmu, 100 dinara. Ja sam bio. Bilo je 11 osoba na farmi. 11 je bilo. Nisi bio. Ne, bilo je dosta njih, ali je otišlo. Zna Proka koga imeno je taj što nije došao, ne znam. Zato pitam. Malo je podigne ruke koji su bili tamo kad je Proka prozivao. Ajde. Kad je prozivao Proka. Da. Mi smo slobodni što nas je prozivao Proka. Nema pojma. Uviđenja, uviđenja. On nije ušao tamo. Kad je Proka rekao ko su ti, ti ne daju. Koje nije spomenuo, ti daju. E, aj sjedite za sto, jebemo ma... Mi smo se pokupili, svi vratili kuć. Sedi za sto, mače. Ali sam bila, brate, tamo. Onda gledamo, tako i ja sam bila. On je prozivao na kraju, tako. Koga je tamo... Koga je prozvao na farmi, nek ustane. Ja ne mogu kući, opet ja neko. Kog vas ima? Kog vas ima? Kog vas ima? Daro. Ovako. Daj pare. Evako. Si dala iza mene, na to smo otišli. Ja sam oslobođen svi zadataka. Na mene se to ne odnosi, ali sam ipak išao tamo. Ja smo oslobođen pismo zadataka, znači pismo. Ljudi, svak zna, pa nije svak lud, nek donese svak 100 dinara koji nije bio, nek stavi ovo. 11 ljudi je pro... Daj, daj, daj. 11 ljudi je prozvao, ne mogu se... Ja znam, brate, otkud, ja nisam pratio ko je tamo, brate. Ma neću da vam, ja sam bio tamo. Ko je dao, ne gledaj. Pošto je meni Proka danas rekao, ja ne znam, njemu su naredili, ja sam bolesna, nisam htjela zbog sinusa da izlazim, ali daću zato što se osjeća potrebu da treba da da. Evo.
Ko nije? Ja šta ja? Ti sam ja... Da, da. Ja treba ja da dajem. Ne verujem da ti ne, ti... ne znam zbog proke. To ti je... To ne, ja sam što mi je svi zadataka pismo. Ne znam zbog proke. Da li, ja sam pismo... Proke dolazim da zadaje zadatke. Ja sam što mi je svi zadataka. Ne znam, ako si otišao, nisi sačekala šta će proka reći, to je druga vidjela. Ja sam bila pa sam dala. E, pa ne znam ko je bio. Ja znam 11 ljudi je bilo. Ja ću dati, ajde, nije problem. Nema veze, čuti i nosi. Dok ne kažu oni. Šta vidi on to sve, nemoj da budeš ne znam. Ja ću dati, nije problem. 20 puta 100, 3000 ti moraš vratiti. 11 osoba je samo. Eto. 11 osoba je nabro imenom. Žiža, jeste bili na farmi? Ne. Dobro, je li vas izbroj proka tamo? Ne. Nije, Žikulice. Nije. Nije, samo 11 osoba je ostalo dok je proka pričao. Dobro. Morate dati. Evo ti. Izvolite. Izvolite. Sad je Maca dala za mene spodine. Ne znam, ništa nisam uradio znači nego Maca. Sveđi nam sad. Mina, jesi ti dala, Mina? Dobro. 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 Tanja, ti si bila. Ne, nego koji nisu prozvani, nismo ostali, ne znam. Ono kad je rekao proka vas i danas, dobro, dobro, pitan. Pa ja sam bila, ali on me nije video. 7, 8, 9, 10, je vidiš Mićo? Da, da. Ja sam bila i šta? Došla sam do vrata i vraćena. Da, da, da. Što si me vratio? Izvolite. Jo, ja vam treba još da bacim kao moj. Ja ti dajem 100 dinđi. Ne. Ti si meni dao mnogo više. Opusti se, Žiža. Savete, savete si mi dao. Opusti se, Žiža. Pa neka mi zavidi ko hoće. O, gospode Bože. Hoće li još neki sastanak za pola minuta? Ti si dala. Anđela, jesi ti dala? Pa ja isto volim proku da vidim. Jesi bila? Pa ja isto ne volim da ga vidim. Izvem ti tu kap... Jeli? Jeli Boro, lepi Boro? Jesi samo još s Mikijem nisi posvađao? I s tobom. I sa mnom? Pa nisu stvari sa troje ili četiri ljudi, nisam s kim nisam svađao. Nisam se s Mićom, sa Viktorijom, Tanjom, Filipom. Jeli ja što bacio one pare? Pa ne treba mi. Kako ne? Pa ne treba mi plakala ti Maca za tobom. Ja ću dati ako bude trebalo, ali ja sam oslobođen. Svi se dati. Pa ne kažem. Produkcija, puklo je jedno jaje, brate, ali da niste sa radio, majke. Ja neću skidam ovako, će nešto da prsne zadatak. Nije mi problem.